Da je bilo, Arsi! Šta je bilo? Da više buči. Bujica? Evo, dvoje ljudi su davilo sad. Dajte bre ljudi koji ima mašine. Da spašavamo. Ne znam tačno šta sam stigao izgleda da kažu da se dvoje udavilo. Ne znam je li istina. Sad ću da vidim. Ne znam šta je bilo, ja sam bio gore. Ne znam šta je bilo, ja sam bio gore. Trčuo sam, ne mogu da stignem. Gleda da je dvoje ljudi. Je li istina bre to? Ha? Dvoje, jel? Zekić još jedan. Ha? Ova Zekić ovdje. I Zekić? Zvijezdac. Safet? Pa del bi se izašao, evo ga u kola. Ja sam išću povoga, sine mu nego oca. Safet? Safet. Ne zeba. On se učio za njim da ga hvati. Mare ljudi ovdje. A ko je upao bio, Elvis? Elvis mu otiče, pa ovaj sin mu skoči za njim. I ja trčao da zbog ne mogu, a se dopati za gleda. Ja sam kao... Pušu ti ovaj motociste, pomogi ova policajac. Daleko sam bio gore, ne znam šta. Vidim trči narod. Ne jako to da, nisam samo vidi čovjek danas. Ma ne treba da se približavaju, brat. Bujica. Ne treba da se približavaju. Ruška kamen izgleda, ruško kamen. Ama kaki kamen, pa ovo nema. Ovo nema spašavanja. Odušeno zadano. Ne znam. Ja sam bio gore, ko je? Ko je pao? Sajo i? Pa da ste njeg izvadili? Pa da Elvis izašao. Pa Elvisa smo izvadili? Edo nije, Edo gano namo. Elvisa smo izvadili? Tekno? Ona, Zekić, Zekić ona. Njega smo izvadili? Starijeg? Jeste Elvisa. Elvisa su izvadili, eno ga vam. Jedan, na drugom ne mogu da izvadili. Idrize, da neka mačinje ove ljude s obala, ovi tvoji bogati. Idiš i... Nema, ja sam tražio još od jutro. Pa zovi bre, zovi. Dobro, dobro, dobro. Dobro, dobro, dobro.
Jedno smo izvadili, jedno izađemo. Da zove neka dođe neko, neko mačinjeve ljude dobele, ovamo ne mogu im ja ništa, brate. Katastrofa, evo dvoje se udaviše, jes Bogom i Safet u vas tako rezuci, ne znam još ko. Stavi Anko, ne mogu ga tu stavljati, ej, stavi ga ovamo s ove strane, stavi ga ovamo, ovamo, nemaš gore dje. Je do, šta je to? Da, mi zi baba od nje vode. Zi baba. Nemojte se približavati. Nemojte tamo, pored obale, aman. Brate, mi budiš u pasnici. Ima ga sine, ima ga zekić. Ma brate, odaviši se dvojica ljudi da spasu ovdje, stavljaju kamenje pored obale. Ljudi da bi stavljali kamenje tu da ne izađe i padoše u vodu. Dajte bre ljudi, zovite koga može da se donesu vreće sa pijeskom. Bre, zvao sam, niko nema da donese. Zbog ti vreća izgubiše ljudi život ovde. Kako, nemo, nije mi jasno da nema niko vreću da donesu ovde. Evo ljudi su namo da zaštite kuću i padoš u vodu.